Svakom učeniku od 1. do 4. razreda osnovne škole u Belegišu ispunjena je želja kada su u pitanju novogodišnji pokloni, zahvaljujući učenicima viših razreda koji su pokrenuli akciju pod nazivom Kaži mi želju, ispuniću ti je. Mi smo donosili igračke za decu, igre, knjige i tako razne igračke i uglavnom naš cilj je da sva deca dobiju poklon. Kakvi se pokloni su pripremljeni? Šta je to što će dobiti? Pa uglavnom, u svakom poklonu sadrži uglavnom neki slatkiš i sadrže, zavisi šta je ko napisao, neka devojčica je možda napisala lutka neka ili konjić, neki dečak napisao puška ili tako nešto. Mališani nižih razreda imali su različite želje, a njihovi stariji vršnjaci su se potrudili da im ispune iste i tako na kreativan način požele srećne novogodišnje praznike. Dobila sam knjigu Thea Stilton i jako mi je drago što sam je dobila. Od koga si dobila knjigu? Od ove drage devojčice i drugih njenih prijatelja. Zaposleni u školi na čelu sa direktorkom rado su prihvatili ideju učenika od 5. do 8. razreda i zajedno sa pomenutom akcijom realizovali i prodajnu izložbu koja između ostalog ima i humanitarni karakter. Pred kraj prvog polugodišta i pred ove predstojeće praznike u našoj školi smo rešili da obeležimo na jedan kreativan način gde su deca pripremala novogodišnje ukrase koje će kasnije da prodaju i da svoj novac poklone u humanitarne svrhe. Poslednji dan škole u ovoj godini učenici su ispratili originalnim novogodišnjim ukrasima koji su njihovih ruku delo uz uspešno realizovan cilj, ispunjenje želja velikog broja mališana iz Belegiša.